Jaka kiša koja je počela da pada oko 2 sata iza ponoći dovela je do izlivanja kanala, ali i Lozničke reke u samom centru čačanskog naselja Loznica. Glavnim putem kroz ovo naselje voda je bila visina oko 40 cm. Sa sobom je nosila granje, otpadi i kante za smeće. Potopljeno je više desetina dvorišta, a voda je ušla i u nekoliko podruma i domaćinstava u ulici 8. marta. Ja sam u 17:30 izašao, znači strašno. Poplava, gde sam imao pola metra u dvorištu vode, podrumska prostorija poplavljena, dnevna soba letnja poplavljena, ne znam šta da vam kažem. Videli ste bujicu, bukvalno ovuda je išla reka. Znači, to je išlo iz Prvomajske ulice, četvorka je bila blokirana, to sve ide sa kružnog puta i odozgo. To se već drugi put dešava. Nekoliko puta smo išli u opštinu, žalili se, to niko ništa ne radi. Videli smo i vatrogasce, spasioce da su izvlačili. Vatrogasci su njima svaka čast, znači ljudi su došli ovde, su s nama od 6:15, pola 7, sa ne znam koliko pumpi, u svako dvorište su ušli, pomogli su ljudi koliko mogu, to je to. Najavljuju nove padavine, imate li vi uopšte ideju kako da se odbranite? Nemamo ideju, to mora da reši grad, jer iz kanalizacije, ulične kanalizacije je izvirala voda i ta voda je se vraćala. Moje, vidite koliko šahti imam, nijedna šahta nije mogla da vuče, jer je zapušena ulična kanalizacija. Problem je, mi smo nekoliko puta na dnu ulice dole taj kolektor, gde smo tražili da se čisti, gde je na tom cevovodu koji ide gore do Nemanjine ulice, nakačeno je ko zna koliko novih zgrada. Te cevi ne mogu da provuku toliko vodu. Najkritičnije je u mesnoj zajednici Park, gde su služba civilne zaštite i ekipe javnih preduzeća izvukli 6 automobila koji su praktično bili potopljeni, a vatrogasci spasioci i dalje crpe vodu iz poplavljenih domaćinstava. Podrum je pun vode, oštećene su mašine i svašta nešto što se nalazi unutra. Znači, opsadno stanje je, verujte, u šoku smo svi. Znači, generalno, cela ulica je dvorišta, neke imaju kuće i stvari, mislim, katastrofa, stvarno. Je li ovo prvi put ili je bilo i ranije? Ovo je bilo i ranije, mislim, 85. 6. godine. Sneg, kad se topio sa Jelice, tada je isto bilo katastrofa. Ima li nekog rešenja, šta vi mislite? Pa mislim da ovo grad Čačak treba definitivno da sredi prvo ulične kanalizacije, pa sve ostalo, verujte mi. Najavljuju i nove padavine, da li možete vi nekako da se odbranite od njih? Od padavina nikako, ali za sve ostalo ćemo se braniti, sigurno. Strašno smo svi revoltirani, verujte mi. Vidio sam da voda ulazi sa spoljnih, gde su spoljna vrata iz dvorišta u podrum, kroz prozor u podrum voda uspela da uđe. Cijelo dvorište, cijelo deo, svao gde god sam pogledao je bilo prekriveno, znači vodom kao da smo, ne znam, nije bukvalno nekom jezeru, nije bilo spasa u tom trenutku, već je bilo gotovo. I tu sam zvao vatrogasce, oni su došli, pomogli su sve šta treba da se s njihove strane uradi i to je to. Ovo je raspad situacije, evo sad. Gde je vama voda ušla i koje su štete za sada? Podrum do plafona poplavljen, može se reći. To je šteta, u podrumu imam nešto tamo, otko znam. Struju sam pokrenuo, ponovo radi, valja radi se, ostalo nisam još video sa gasom šta je. Potao, pretpostavljam, da. A aparati neki još? Imam frižider, to je zamrzivač koji pluta. U 6 sati smo se probudili, podrum je bio pun vode, dvorište isto tako, čekali smo samo kad će u kuću da uđe. Jer nama je prizemna kuća i onda smo zbog toga i ustali ovdje. Kolike su štete? Pa to sad ne možemo procenimo, znamo da nam je kotao za parno grejanje otišao i sve ostale mašine, sve ono što je bilo u podrumu. To je već gotovo, to nema ništa. Ko je prvi došao da vam pomogne? Vatrogasci. Što jeste, jeste. Oni su izbacili svu vodu iz podruma i to. Strahujete li od novih padavina? Pa kako je krenulo, ali dobro, sad smo budni pa je opet drugačije. Reagovat ćemo ipak drugačije nego ono kad se tek probudite i vidite da je celo dvorište u vodi. Izlivanje vode izazvalo je probleme u saobraćaju na obilaznici oko Čačka, kao i u mesnim zajednicama Loznica, Trbušan i Ključ, ulici Bogdana Kapelana, gde se izlila Loznička reka. Zbog novonastalih okolnosti, u Čačku je uvedena vanredna situacija. Velika količina padavina je bila, a kažem opet najkritičnije kada sve sublimiramo u mesno-zajednički park. Dakle, od Stefana Prvovenčanog do Ustaničke ulice,
bukvalno u svaku drugu kuću je ušla dakle, voda, pogotovo u podrumske prostorije i mi zajedno sa vatrogascima, spasiocima vršimo crpljenje dakle, tih voda. Javno preduzeće grada zajedno sa svim našim komunalnim preduzećima od jutros na terenu vrše odgušivanje dakle, kanala pored puteva, naravno vodotokove drugog reda gdje je također zagušilo. Dakle, svi smo na terenu i apelovao bih na meštane da pokušamo makar ispred svojih domaćinstava da pomognemo jednim drugima da se odguši taj jedan deo, jer su najavljene iste ovakve količine padavina u narednih 15 dana i moramo biti obazrivi. Zečević je apelovao na sugrađane da iz podrumskih prostorija zbog najavljenih novih padavina električne uređaje podignu na viši nivo, a ukoliko dođe do prodiranja vode, odmah isključe električnu energiju. Putna infrastruktura je u mnogim mesnim zajednicama oštećena usled ogromne količine vode. Stvarno nigde nismo imali problema u tome da je atmosferska kanalizacija bila zapušena ili nešto slično. Dakle, sve je bilo puno vode, jednostavno kapacitet tih cevi je, da kažem, nije mogao da prihvati svu tu vodu i mi smo još od 6 časova jutro angažovali ekipe javnog komunalnog preduzeća Komunalac koje je išlo od lokacije do lokacije čistiti te slivne rešetke koje u slučaju obilnih padavina često zapuše i onemogućavaju oticanje vode i da kažem brzo smo reagovali na svim lokacijama, ali šteta je stvarno velika i nezapamćena količina padavina u jako kratkom vremenskom periodu. Građani već od danas štetu mogu da prijave u zgradi lokalne samouprave na šalteru broj 10, a ukoliko u stambenim prostorijama ima vode, mogu pozvati broj 0800 112 032 ili vatrogasnu službu.